Nema može. leđa, ali okej. Op, čisto, noga, daj da vidim. Dobro, nazad sam. Pazimo ovo, moguće zaleđe. Pomaži! A da. Ništa. Opa, faul, Da, pomoć. Gleda dalje. Dobro. Žuti karton za Karliju. Dobro. Nema loptu. Nema loptu pod kontrolom. Jebote, u nesvijest je pao. Pogledaj. Borba za loptu. Nema Šarlija pod kontrolom loptu. Ne. Šta kažeš ti na ovo? Ovo je čisti nokaut, a? Da. Broj 20. 31, žuti karton. On ide dole glavom, kužiš. Ovo meni nije za crveni. Znači Jersek ide dole nisko glavom. Ovo hoće igrati. Ovo hoće igrati lopta i pogađa ga u glavu. Nokautirao ga je. Ali nema tu za mene nema tu crvenog kartona. Kužiš, on ide dole glavom, nije njemu visoko. Nema loptu pod kontrolom, nema ništa, kužiš. Nokautirao ga je, brat. Ne mogu ga, ide dole nisko glavom. Da. Igore, sve šta si, ružno dosta izgleda, ali sve šta si opisao je tako, po meni bi... Da, dole ide glavom, on nema šta, dok se nije grup start, nije. Nema to reći. Nema leđa, ali okej. Op, čisto, noga, daj da vidim. Dobro, nazad sam. Pazimo ovo, moguće zaleđe. Pomaži! A da. Ništa. Opa, faul, Da, pomoć. Gleda dalje. Dobro. Žuti karton za Karliju. Dobro. Nema loptu. Nema loptu pod kontrolom. Jebote, u nesvijest je pao. Pogledaj. Borba za loptu. Nema Šarlija pod kontrolom loptu. Ne. Šta kažeš ti na ovo? Ovo je čisti nokaut, a? Da. Broj 20. 31, žuti karton. On ide dole glavom, kužiš. Ovo meni nije za crveni. Znači Jersek ide dole nisko glavom. Ovo hoće igrati lopta i pogađa ga u glavu. Nokautirao ga je, ali nema tu za mene nema tu crvenog kartona. Kužiš, on ide dole glavom, nije njemu visoko. Nema loptu pod kontrolom, nema ništa, kužiš. Nokautirao ga je, brat. Ne mogu ga, ide dole nisko glavom. Da. Igore, sve šta si, ružno dosta izgleda, ali sve šta si opisao je tako, po meni bi... Da, dole ide glavom, on nema šta, dok se nije grup start, nije. Nema to reći. Nema leđa, ali okej. Op, čisto, noga, daj da vidim. Dobro, nazad sam. Pazimo ovo, moguće zaleđe. Pomaži! A da. Ništa. Opa, faul, Da, pomoć. Gleda dalje. Dobro. Žuti karton za Karliju. Dobro. Nema loptu. Nema loptu pod kontrolom. Jebote, u nesvijest je pao. Pogledaj. Borba za loptu. Nema Šarlija pod kontrolom loptu. Ne. Šta kažeš ti na ovo? Ovo je čisti nokaut, a? Da. Broj 20. 31, žuti karton. On ide dole glavom, kužiš. Ovo meni nije za crveni. Znači Jersek ide dole nisko glavom. Ovo hoće igrati lopta i pogađa ga u glavu. Nokautirao ga je, ali nema tu za mene nema tu crvenog kartona. Kužiš, on ide dole glavom, nije njemu visoko. Nema loptu pod kontrolom, nema ništa, kužiš. Nokautirao ga je, brat. Ne mogu ga, ide dole nisko glavom. Da. Igore, sve šta si, ružno dosta izgleda, ali sve šta si opisao je tako, po meni bi... Da, dole ide glavom, on nema šta, dok se nije grup start, nije. Nema to reći.